Nagrada koju je dobio od grada mu posebno znači. Kaže da je čitav život posvetio sportu i da osim svom klubu pomaže svim ostalim kolektivima logistikom, savetima i iskustvom. Izuzetno sam pre svega zadovoljan nagradom. Mislim, najiskrenije, došlo je u prave ruke. Ipak znam koliko se trudim, koliko radim i pre svega u klubu, a i pomažem normalno i drugim klubovima, tako mi radno mesto. Stvarno funkcionišemo što se tiče svih klubova, saradnja, izuzetno pogotovo u dvoranskim sportovima, jer sa njima imamo najviše iskustva. Dosta se pomažemo, mislim da ne samo moja nagrada, već i nagrada kluba, kao najbolji klub za 2022. u gradu Vranju, ipak ide u prave ruke. Nadam se da će ove godine biti još bolje. Đorđević je počeo da se bavi fudbalom kao vrlo mlad, sa 10 godina. Trenirao je prvo u fudbalskom klubu Koštana. Njegov talenat zapazili su iskusni treneri i sa 16 godina je zaigrao za prvi tim Dinama. Mogao je da igra na svim pozicijama, ali je bio prepoznatljiv kao brz, izuzetno koristan igrač, a uz to i levonog. Tu sam počeo, treneri su me onako, ajde da kažem, zapazili i tako je počeo neki moj fudbalski početak. Tu sam ponikao, taj klub više ne postoji, šteta, jer su mnogi poznati igrači ovde u gradu tu ponikli. Kasnije sam prešao u fudbalski klub Dinamo, gde sam stvarno za kratko vreme stekao neku brzu reputaciju. Sa nepunih 16 godina sam počeo da igram u prvom timu i karijera se nastavila do sve moje 38. godine, znači puni skoro 29 godina aktivnog igranja, što velikog, što malog fudbala. Promenio sam 5-6 kluba, što ovde u Srbiji, u Kumanovu dole u Makedoniji. Znači, svudemo sam ostavio trag. Bitno je za mene najbitnije i najveća satisfakcija što sam sa svakim klubom ušao u više ranje. Kaže da radi posvećenost daje rezultate čime god da se bavite, a u sportu je to dokazano. Mladima savjetuje da se bave bilo kakvom aktivnošću jer će ih to usmeriti na pravi kolosek i uticati da se razviju kvalitetne, mentalno i fizički zdrave ljude. Svaki sport se igra za neki rezultat, kao što je ovaj naš klub da je ovih par godina stvarno daje izvanredne rezultate, ali mislim da rad svih igrača i uprave kluba, posvećenost pre svega u bilo kom radu, da li je to posao, kući, sport, znači ako si posvećen, znači uvek ćeš dobiti neki pravi rezultat, a mislim da će to tek da bude što se tiče i našeg kluba, nekih mlađih generacija, pošto i sa njima dosta dobro radimo, tako da polako se sport vraća na pravi kolosek posle ove situacije oko COVID-a i svega toga. Ne samo kod nas, vidim da i šire. Znači, definitivno polako i ljudi su želeli da pre svega gledaju sport. Definitivno, da li je to dvoranski, da li je to na otvorenom. Znači, ipak sport čini čoveka zdravijim pre svega, što je najbitnije, i utiče na svakog i sebi i oko sebe da nekako drugačije gledamo na ovaj svet.